Kada sam bio prilazio, vraćao se kući, prolazio sam i video sam u trenucima kako momak i devojka se čapaju, šta već rade, nebitno. U trenutku sam pomislio da su u vezi i da bukvalno neću da se mešam, što ima da se mešam, da ispadem grdo, što bi rekli. Međutim, kako sam prolazio, tako sam se okretao i u tom trenutku sam vidio kako je drži bukvalno zaretljeno hteo ono u vratu i momak mi je prosto pogledao da li je Rom ili migrant, ne znam, tam nije Getena, pogledao me i automatski je popustio njen vrat i tad je ona uspela da se iskobelja i da ulazi u tom trenutku kada sam pristao sa autom i okrenuo se da ih pogledam, znači momak me je pogledao, popustio je vrat i automatski je devojka uspela da se iskobelja i da se okrene prema njemu i da ga grebe, da se guraju, grebu šta već i sve, i tad je uspela da viče molim vas pomozite mi. Posle mi je devojka rekla da je mislila da je to neko njegovo vozilo, da je, će da je strpao vozilo, da je odvede, međutim kad videla taksi tablu, laknulo je. Uglavnom, tad sam izašao iz vozila, krenuo sam prema njemu da trčim, devojka je od straha, verovatno dete je 19 godina, počelo da viče, nemojte mole da me ostavljate, stanite, verovatno se uplašao da ostane ponovo sama, verovatno je to stres. U tom trenutku sam je smirivo i sve stavio u vozilo, krenuli smo prema policijskoj, letela je kuće gdje je uplašena je bila, je rekao da koliko imaš godina, kaže 19, ako punoletna si moramo u policijsku stanicu, rekao železnike živim ja ovde, treba da se dovedete u red, misli da se nađe počinioci sve, moraš da daš sve što je da ispričaš policiji. U tom trenutku, kada sam je stavio u vozilo, krenuli smo prema policijskoj stanici, i u tom trenutku smo naišli na tri Roma. Upalio sam duge farove u njih, rekao da nije neko od ovih. Ona kaže, nije, kaže, imao je kapuljač u sivu. Dobro, otišli smo u policijsku stanicu. Kada smo ušli u policijsku stanicu, ona je tek tad počela mučenica da vrišti, da se trese i sve. Tad sam i ja počeo se tresen, jer sam tek shvatio šta se desilo. Bukvalno sam se tresen. Tu su bile dve policajke i jedna inspektorka koji su odmah odveli u drugu prostoriju, stvarno su bili prijatni prema njoj i smirili su i mazili i čokoladice neke su bile na stolu, da li je zapalila cigara, ne znam. I sve dok sam ja davao policiji šta treba, mislim to, odmah je policija upalila dva vozila, onaj Peugeot 307 i onu Rapid Octaviju, izleteli su, krenuli su verovatno u potragu i sve. Tu smo bili nekih 45 minuta, sat vremena. Došli su posle, ispitivali su, pokazivali su neke slike, ulazili to, da ne ometam inspektor šta već. Uglavnom je, smo posle morali da vemo 29. novembra, gde su, verovatno, skidali sa koktiv DNK ili šta već, ako da uspiju da nađu šta je već bilo i to. Uglavnom, završilo se kako se završilo, Bog poslao mene, vezano za nju i sve, znači, ne znam šta da vam kažem. Treba da se stavi veliki pritisak na ovo, vidim da se očevi masovno okupljaju ovde, žele da čekaju svoju decu iz škole, ima tri škole, srednje i dve osnovne, dosta dece, žele biti pun dece. Čak je snimen i sniman da je pre nekoliko dana neki čovek stariji išamara neku devojčicu ovde, a pre nekoliko dana je devojčici nuđene su bombone i kao da sačekamo tvog tatu, devojčici od 9 godina koja se vraćala iz škole.